baš nije to uvijek. Mi ćemo to ćemo. Baš su pretjerali. Ajde, hvala. A šta vam je rekao? Ne znam, ne znam da li imaš snage za te. Da ima! Odlični ste bili, Ono, jesam ovdje, samo... Nemo, joj,
Ne, juče je čep peski sam natio, ja sam se pustio. Ajde, drugo sam se. Bravo. Bravo. Evo, kuću jedno i krenuo sam u razlog da je juče bio, nije bilo krenuo, tišno na klizanje. I krenuo usput, kaže, mora da ispoštujem čiču, još jednu pesmicu do pleta. Sine, da si ne pomoći, da bi umro u tri pleta. Žal je za batu, a? Ja sam počeo.